Pošto je danas katastrofalno vreme napolju, ne znam da li može da se vidi da veje sneg, ništa od fotošetnje koju sam planirao danas da uradim, tako da ćemo za ovaj video da uradimo nešto drugo. Ja sam rešio da spremim picu. Picu koju ja zovem grljana, nemojte me pitati zašto, i za koju sam mesim testo, kuvam sos, biram sastojke i sve ostalo. Tako da, eto, ovaj video će biti posvećen grljeni. Idemo da napravimo picu. Za testo koje ja pravim koristim brašno tipa 500, brašno za hleb i kolače, ja mislim da se zove, jednu kesicu suvog kvasca, malo ulja, kašika šećera, kašika soli i to je otprilike sve. Samo treba potrefiti količinu. Prvo što radim je u 2 decilitra vode stavljam ovu kesicu suvog kvasca. I malo ulja. I to sve mešam dok se lepo kvasac ne rastavi, ne otopi u ovom ulju, odnosno u ovoj vodi. I onda ću da ga pustim jedno 10 minuta da odstoji. Da li to mora ili ne mora, nemam pojma. Ovo nije moj recept, ovo je neka potpuna improvizacija koja se vremenom pokazala kao sasvim okej. Okej, ovo je više manje umućeno. I sad mogu da nalivam brašno, ali prethodno mi treba kašika šećera i kašika soli u smesi. Znači, kašičica soli i kašičica šećera. Dobro da imam šećer, pošto ja šećer ne koristim uopšte, osim za kuvanje. I sad, principu, to bi trebalo da bude nekih 250 grama brašna, ali ja to stavljam od oka, pa posle dodajem. Znači, otprilike ovako. Možda još malčice. A šta se ti mešaš? Ko da ti znaš kako treba testo se mesi. Ne kažem ja da znam bolju te. Samo posмотрим. Kada prođe 10 minuta, ovaj rastopljeni kvasac mogu da dodam u smesu sa brašnom, odnosno u brašnu i da napravim smesu. I napravit ću ovdje jednu lepu rupicu. Tako, prosipaj okolo. Ti ćeš posle čistiš kuhinju, znaš. Ako ti pizza bude uspela, ja ću dočistim kuhinju. I ulijemo kvasac rastopljeni. I sad se meša. Nije ideja da mi sve ispada vani. Pokušat ćemo da budemo malo nežniji sa ovim testom. Ako neko ko ovo bude gledao kuva daleko bolje od mene, što uopšte nije teško, verovatno će mi reći da se to tako ne radi. A kao i sve ostalo, ja sve radim na svoj način, tako i ovo testo spremam na svoj način. Važno je ne preterati sa brašnom, jer onda testo postane tvrdo i neće da naraste. Tako da je negde ideja da dodam brašna otprilike ovoliko koliko će testo pod rukama da mi bude mekano.
Mogu da pređem na dasku. Opa. To bi bilo to. Ne postoji, baš što se mene tiče, neko tačno vrijeme koliko treba da ga mesimo ovako. To je sve totalno odokativno. I dobili smo jednu lepu kuglicu koja sad ide nazad u ovu posudu gdje će da naraste. Kao ćemo da izvučimo. Da napravim malo podlokice od brašna da mi se ne zalepi. Pospem. Tako. Sad ćemo da uzmemo jednu krpu i da to prekrijemo. I mogu da ostavim na šporet ovde blizu ringle na koju ću da spremam sos, da bude na toplom i da raste na 2 sata. I dok čekam da mi testo naraste, uzet ću da napravim sos. Za sos mi treba jedno pola glavice crnog luka, jedno pola ovog tetrapaka tomatela i nešto začina, jer mislim da će to da bude to. Ajde prvo da naseckam luk. Se lepo oljušti. Okej. Sad ću možda i da zaplačem. Već osjećam luk u očima. Okej. Upalimo ringlu. Luk je naseckan. Možda može i malo sitnije, ali ajde, nije loše ni ovako. Luk možemo da stavimo u malo ulja. Posolim. Malo bibera. Ja koristim biber u zrnu koji u ovom malom avanu usitnim. Tako. Neću da palim aspirator ovde gore jer se onda ništa neće čuti u videu. Čim luk postane koliko toliko proziran, dodajemo ovaj paradajz iz tetrapaka. Tako. Onda belo luka u granulama. Aleve paprike. Toliko mi prilike ostalo. Malo hot chilija, ali nećemo da preteramo, da ne bi bljuo vatru posle. A sad ljuti to lepo, znaš da ja volim.
meksičkog bibera. I sad preostaje sos da se skuva. Nemoj da si popio svu tu rakiju, ostavi za mene. Aman. Ići za tebe dovoljno, vidim koliko ima. Sos je gotov. I dok čekam da testo naraste, da naseckamo pečurke. Sine, veće nisam mogao da nađem. Evo možemo celu. To. 100% će nešto ti zabrani. Kad već nećeš ti da spremaš picu, bar nemoj budeš tako negativan. I ostavi tu rakiju, rekao sam ti. Kaj da proverimo testo, pošto je prošlo skoro 2 sata. Fenomenalno. Testo je kompletno naraslo i I ono što ću sada da uradim je da ga prepolim na pola, jer od jedne polovine ovog testa napravim ceo pleh. Tako da testo ide na pola, jedna polovina ide za sutra, preko sutra, a mogu da zamrznem, a drugu polovinu ćemo da mesimo sad. A tebe ćemo sada da umesimo. Sad, ja nisam neki velemajstor za pravljenje ovog oblika. Moja pizza će biti nepravilna i onako malo rustična. Tako. I sad jedan hak, pošto ja nemam oklagiju, tu Ikejina flaša. Sa Ikejinom flašom se testo razvuče savršeno. Možda i bolje nego sa oklagijom. Iz nekoliko poteza. Kada je testo razvučeno, ostaje mi da ga prebacim u pleh i da krenem da pravim. Aha. Kao što rekao, bit će nepravilnog oblika. Skroz nepravilnog oblika, ali nema veze. To ne utiče na ukus. Mogu da krenem sa sosom. Takođe, ova količina sosa mi je dovoljna za 2 pleha.
a da bude sasvim komotno razmazano ovako. I kada sam sve to lepo razmazao, mogu da krenem da slažem. Evo ovako. Ja stavljam šunku i slaninu. Ovako. Nakon toga stavljam slaninicu. I kulen. Kulen mi se uvijek dobro rastopi i ostavi svoju masnoću, što da neki poseban šmek, nemam pojma. Meni se dopada. Kulena dovoljno. Sad mi ostane da narendam sir. Znači ja imam neku svoju foru da polovinu sira stavim na picu, polovinu negde kad pizza bude gotova. Uzmem ove velike rende. Stare babine rende ne mogu da omanu nikad. Dobro, i naravno pečurke, sa kojima nikad ne preterujem, ali volim kada ih ima. Dobro, to je to. Origano. To je to. Palim rernu da se nekih 10 minuta zagreje i onda pizzu pečem tačno 8 minuta. Ok. To bi trebalo da je to. Bi trebalo da je to. Či sad da uhvatim ovaj papir, da se ja ne opečem. Op. Aha. To je to. I to je otprilike ovako. Grljena je spremna. Još samo da probamo. Top. Moram priznam da nisu pošli. Dobar. To je bilo to, toliko od mene za ovu nedeljnu epizodu, malo drugačiju, nismo bili u fotošetnji, nismo pravili picu. Nadam se da vam se sve ovo dopalo, da moj recept nije toliko loš koliko će neko verovatno reći ovde. I evo, ostaje pojedem picu. A mi se vidimo u sljedećoj epizodi sljedeće nedelje. Ćao svima!